Pozdrav svima ljudi, sa vama je Jankeza, lmao. Ljudi moji, dobrodošli u novi klip nakon mjesec dana. Mjesec dana nisam snimao klipove, ali opravdano, izbacivao sam vam slike na Instagramu, izbacivao sam vam TikTokove, mogli ste da me gledate na drugim društvenim mrežama, osim na YouTubeu. Iako znam da ovdje imam najveću podršku, imam najveći broj pratilaca, ali da znate da sam se malo fokusirao na TikTok i na Instagram. Tako da zapratite me tamo ako niste i dobrodošli na moj kanal, novi video je tu danas. Pružili ste mi nevjerovatnu podršku kada sam kupio ovu zver, sa njom sam prešao 500 km, nije nešto previše, ali za mene je to ono, brate, nije ni malo, brate, izvuklo mi struje, keva, ne može da plati račune. Ćale, brate, već u grob otišao. Nevjerovatno su me podržali i kada sam kupio ovaj motor pre 3 godine, sada se on raspo. Teo sam da ga prepariram da radi, ali ljudi, ne isplati se, šteta je, brate, 200 eura, a motor košta 50 eura. Neću da vam još pokazujem šta sam uzeo, ali želim da vam se zahvalim svima vama, jer ovo bez vas ne bi bilo moguće. I da, zaboravio sam da kažem, idemo da sahranimo ovaj motor. Ovaj motor, ljudi, ne može da se popravi, zarđao lanac, puknute obe gume, znači, vidi ovo, snimi. Vidi, ovo puca, ljudi, vidite, rukom, brate. Znači, ovaj ceo motor je istruleo. Moramo da ga, brate, probamo, jer sahranit ćemo ga. Pa nemoj, bre. Neće, nije jestiv. Počuvaj u rimu. 3, 4, sad. Ništa mu nije bilo, brat. Došli smo da testiramo vozilo koje sam kupio, a također i trotinet, da vidimo koliko je izdržljiv i koliko može da povuče, da li može da izvuče na ovoj nizbrdici. I došlo je vreme, ljudi, da vam pokažem svoju novu stvar. Ovo je sve zahvaljujući vama, hvala puno svima vama. Od mala krosilica na veću krosilicu, od ničega do nečega, ali malo. Ovo je moj novi motor. Inače, ovo je malo veći od mini krosa. Kad sam kupio mini kros pre 3 godine, bio je baš ono mini. Sad kad bi kupio taj kros, ne bi mogao uopšte da sedim. Inače, ovaj kros sam kupio novi salona, Kinez naravno. Sad ćemo da ga testiramo, da vidimo da li, brate, šta ovaj kros može, da li može da se popne niz ovu nizbrdicu, da vidimo kako ide i napravit ćemo neki prelet. Preletačević beli. Nije, ima gorivo. Ima gorivo. Pazi, nemaj kameru tu, buruz. Da bude otvoreno. Na kraju ćemo da ga zapalimo. Najjači sam. Iz druge, buraz. Prvo da vidimo da li može trotinet da izađe na ovu uzbrdicu. GG, brate, trotinet u kantu. Moramo, brate, negde da ima već napravljen put. Sad. Malo je falilo. Ima tu neki, brate, ubod. Za malo. Opa! Ne laži da ovo može, burac. Lajkujte, ljudi, klip. Tinet ubica kako ide. Sad ćemo da probamo i motor. Vidimo šta možemo sve sa motorom i na kraju vas čeka jedno iznenađenje. Ja ovaj motor nisam ni vozio, buraz, ne znam ni kako se vozi. Ljudi, da vidimo prelet, da li može da se uradi. Jebote, ja ne znam gdje idem. Jebo mater svoju, buraz! Jebo mater! Vidi ovo! Trico, ovo nije dobra kroserica, buraz! Jebo te, baš sam isekao nogu! Jebo si volan! GG noga, 20 konca, buraz! Kakav sam ja debil! Gotovo, čao, sutra ćeš da snimiš. Idemo da, ne znam šta sad da probam, brate, ako bilo šta drugo probam, glavu ću da ponovim. Mnogo boli. A još par krugova. Gdje ti ima? Brate, vamo. Ma šta bre, ništa bre, ovoliko krv u životu nisam vidjela. Ovo je teško sranje, buraz. Samo da. Pa izvini, mi je predstavljeno. Malo
biće GG, ljudi. Iskreno, ljudi, noga stvarno nije u redu. Raspada mi se noga, sad ćemo da probamo. Ma koja bulanta? Stefane, može da se inficira rana, nije ovo za jebancije. Sad ćemo da probamo, ljudi, ovde jedan uzlet. I sutra nastavljamo klip, idemo u ambulantu, ako sad glavu ne polomim. Sad ćemo da probamo. Sad će biti GG. Sad će biti 100% GG. Jebote život. Inficiranje 100%. Nisam ja zove. Ja sam zove male, vratim motorčić i to je to. Idemo da napravimo jedan krug. K'o da me neko rokno pištoljom. Idemo malo da probamo kvad. Brate, leba! Za malo da se okrene! Jel može da se okrene ovo? Može! Ljudi, sjemaću sve, gasi se, Bože, molim te, uništit ću život. Ljudi, bolje što sam stao, brate, sad bi izgubio još, možda još jednu glavu. Ovo stvarno nije normalno, ljudi, da normalni ljudi voze. Ljudi, ovo je malo veći bolji kroz, brate. Koliko ovo košta, Bato? Pa, nemam pojma, 2.500 evra možda. Brate, još 1.000 evra sam dodao, kupio bi ozbiljni kroz. Ja sam kupio onu kinezariju koju mi napravila, brate, infekciju, možda ću i da umrem. GG, brate! Ovo je stvarno bilo GG! Ja tek sad vidim, vidi ovo. Ovo je ispalo od mojeg motora, brate. Ljudi, idemo da napravimo jedan krug po normalnom putu. Ali dobro mi stoji kros, malo je mali, ali nije loš. Brate, dobro mi stoji. Ima 4 brzine motora, ako nisam rekao, i brate, može da ide, ja mislim, maksimalno 60. Gledajte sad. Iskreno, do jaja, brate. GG, brate, pucam i auto. Dobro ide, iskreno, ljudi, nije loš. Kreći desno! Možete čak i da ga vozite po njivama. Tu je fora, brate. Vidi ovo. Ovaj čovjek što drži ovu njivu će da me rokne. Polako. Možete čak i ovo, brate, po njivi da vozite. Iskreno, fora je. Samo što je ovde neko, brate, oro njivu drugačije mnogo. Oro je, brate, ko Mira Voljdenić. To je ona je oro. Era. GG. Šta je ovo, brate, znaš? Ne znam, brate. Vrućo jebote. Ti se zapali, brate, benzin je to.
Evo gde smo mi završili i kako smo završili. Samo doživite njegovu nogu. Imaću 5 konca, buraz. Ja sam mislio da ovo sprnje, buraz. A ono treba se šije. Hidranka su mi stavili, plačem, brate. Ništa nas ne pita. Znam, znam. Ljudi, došao sam da previjem ranu. Ovako izgleda. Au. Baš je loša, čoveš. Mi smo dobro začeli, ko konja. Dobre, nego nije bila, znaš, pravilno. Onda je to malo nezgodnije, vidiš. Baš su me začeli kao vedenicu. Ali je dobro. Mi je pravilna rana i onda je to teško malo i začeti. Ali nije strašno. Mogao si jedino da malo ranije previješ. Da, nakon 5 dana sam došao, ja sam mislio da treba... To baš nije pametno. Ja sam mislio da treba i malo duže, ali bolje što pre. Malo pa je čeo, dobro. Malo i crvenkosti, kaži mi, jesi ti dali da piješ anti... Malo je crvena rana, znači malo je onako lagano inficirana. Već bi sad trebala 6. dan biti malo bolje, ali moguće zato samo što je stavio dugo ovaj. Da. Popi još par dana. To bi bilo to u ovom klipu, malo je falilo da ističem neku glavnu arteriju i da iskrvarim. Hvala Bogu se to nije desilo. Obavezno ostavite like na ovom klipu, bit će još ovakve klipova, subscribe-ite se na kanal ako niste, rizikovao sam malo život. Nadam se da ste uživali i nadam se da sam vam malo nedostajao. Obavezno ostavite like na ovom klipu, ako ovaj klip skupi 30.000 lajkova, vraćam se na motor, ako ne skupi ne vraćam se. Subscribe-ite se na kanal ako niste. Nadam se da ste uživali, sutra izlazi još jedan novi klip i obavezno ako želite da osvojite besplatno 4.000 dinara, imate prvi link u opisu da se prijavite na Meridijanov sajt, dobijete 4.000 dinara pri registraciji kad ukucate kod Janko. Ako želite da napravite neke pare sad za vikend, imate prvi link u opisu, registrujte se, osvojite instant 4.000 dinara, samo morate da budete 18+. Malo sam i oteko jer sam radio zube, GG! Uskoro ćete vidjeti novi klip i o tome, uradio sam nove zube, naduo sam se ko krofna. Na šta me život natero, brate, liči na plovna.